Dobro veče, predraže, novo veče, nova sreća, nekom manja, nekom veća, ali ti si, Boga mi, srećan čovek, ovo je vanredno javljanje, išao si da formiraš prsten, ja se samo plašim da od tog prstena vama ne ostane prstena. Pa, znaš šta, sve je to moguće, ali da ti kažem, malo sam i umoran čovek u godinama, već i nisam za ove demonstracije, tako da sam ja malo iskratio svoj boravak na demonstracijama, ali ovako dok sam se vraćao peške, pošto mi treba do kuće od skupštine jedno 20 minuta, a znam da ću da se javim, razmišljao sam kako ovo na naj, kako bi ti rekao, plastičniji način neko da objasnim ljudima koji nisu bili, pa da tačno znaju kako je izgledalo. Ja ću da ti krenem, ali pokušavam da budem krajnje neutralan kao posmatrač koji tehnički gleda kako je to izgledalo. Da ne ulazim sada u pozadinu ko je to organizovao, kako, zašto, nego eto, na primjer, kao da ti pričam kao stranac koji je došao sada, na primjer, iz Bosne, na primjer, neki musliman, pa je došao da vidi kako to izgleda. Na primjer, neko ko ovdje ne živi i koji ne zna šta se dešava, pa kako to izgleda. I ja bih hteo da ti napravim jedno, po meni smislio sam zanimljivo poređenje, jer ja sam bio, kad je to bilo, pre jedno godinu dana, ili me ispravi, kad su bile demonstracije, nazovi desničara, ispred spomenika caru Nikolaju, pa smo onda odatle svi zajedno otišli do američke ambasade, malo tamo vikali i razišli se. I sad je, ja bih voleo da napravim, na primjer, jednu zanimljivu poređenje između ova dva mitinga. Znači, između mitinga koji je bio danas stop nasilju i onaj drugi koji je bio, ja ne znam koji mu je bio motao, na primjer, podrška Rusiji. Ja sam bio, znači, na obe demonstracije i to čak na onoj prvoj sam bio mnogo aktivniji, sam išao sa kamerom, snimao i sve vreme išao sa demonstrantima. I sad da ponovim, znači ona prva je krenula od crkve, od spomenika caru Nikolaju, pa je onda išla tamo do Slavije, pa smo tu, nije to daleko, skrenuli gore uzbrdo Jeligradskom do ruske ambasade, tu je malo bilo usitnih nekih govorancija, pa smo se rasporedili. A ovaj skup je bio, znači, ispred skupštine, gde je bilo 5-6 govornika, pa se onda ta grupa ljudi išla je, znači, ka koja je ovdje iz Beograda, ajde valjda može da se orijentiše, znači onda je ta masa krenula nazad bulevarom, pa skrenula desno u Beogradsku ulicu nizbrdo do Slavije, pa su onda išli i napravili taj krug oko vlade kao što su planirali. Jer sad dao bi ti neko zanimljivo poređenje te dve manifestacije, bez ikakvog vređanja ili da sam nešto pristrastan i tako dalje. Na ovom prvom skupu koji je bio, znači, ajde da zovemo ovo za Ruse, a ovo da zovemo protiv nasilja, bez obzira šta je i kako je, ali da im dam neko ime. Znači, ovaj skup za Ruse je bio prvo, je bina bila nekako, da ti kažem, blago improvizana, mala bina sa nekim mikrofonom i govornicima koja je delovala poludivlje. I onda atmosfera pre toga je bilo da su se tu okupili uglavnom malo čudni ljudi sa, bili su oni bajkeri, pa neki sa onako poluvojnim uniformama, ono Rusija, ovo ono, i onako bilo je dosta ovih, da kažem, ljudi koji malo deluju na te bajkere i na tu ekipu oko bine. I onda ljudi je bila, moja je procena tako, ajde, sad nalupetaša se sa tim brojevima, ali realno jedno 4-5 hiljada, što uopšte nije malo. I onda je ta prvo govornici, bili su njih trojica i bili su blago izgubljeni šta će ko da priča, i to je dosta improvizovano delovalo na bini. I onda kad smo trebali da krenemo, tu je onako sada došli Zlatanović i neki, pa kao gde ćemo, znaš, kao kućemo, pa ajmo kao ka ambasadi. Kad smo došli ispred ambasade, opet se skupio sad narod ispred ulaska tamo u ambasadu, i sad je problem
da li će neko drži govori tamo, da li neće, pa ajde neko će da se objavi, ajde neće niko, pa neko progovori 3-4 rečenice, malo je narod diko, skupio se, znači, jedno 1500-2 ljudi ispred ambasade, napravilo gužu tamo ispred DIF-a, par ljudi je mahalo sa one ambasade, pa smo se rasturili. E sada, na ovom drugom mitingu, gde su se isto skupili Srbi, kako bi ti rekao, i isto zbog neke pobune, prvo broj je bio, pa bar, na, ajde da ne preteram, desetostruko veći. I sad, da ti tačno kažem ko se zna Beograd, znači ovde, pošto sam ja bio tamo, bio je pun Pionirski park. Imaj na umu, kada je Vučić držao najveći govor tamo u istoriji, po onoj kiši, da nikog nije bilo u Pionirskom parku, ovog puta je Pionirski park bio pun. I one dve ulice tamo, što jedna ide ka Terazijama, a dola jedna ka onom bivšem Dragstoru, ova je bila otprilike puna do Terazije, ali Terazije su bile prazne i ova je išla negde tamo do spomenika ovom Pašiću. Ovamo, kad ideš na ovu stranu, znači sve je bilo potpuno puno krcato ispred Skupštine, nije moglo da se prođe, a onda kad kreneš ka Knezan Miloša, tu nije bilo mnogo, znači posle 20 metara je već bilo gotovo. Kad se ide nizbrdo ni Stakovsku, opet jedno 20-30 metara i nema više. Međutim, ne znam zašto, kolona kroz Kralja Aleksandra je išla skoro do Pravnog fakulteta. Znači, nekako su odatle je začepilo, odatle je najveći broj negde sa Zvezdara od ozgo krenulo ljudi. I ovi su, sada ti pričam samo tehnički to organizovali iznenađujuće za mene profesionalno. Tako da su ovo po meni najprofesionalnije organizovane demonstracije opozicije. Znači, Bina je bila apsolutno ona najbolja koja može, sa najboljim ozvučenjem. Iza Bine je bila ona velika, kako se to kaže, bin ili veliki ekran, ogroman ekran, a na tom ekranu su išle snimke iz drona kako izgleda skup. Znači, to mora se priznati da je to tehnički bilo odlično organizovano. Onda govornici su išli, bilo 5-6 njih, svako je govorio dosta kratko, znači niko nije davio ko što se dešava na tim demonstracijama, nego su imali smišljane, vidi se, govore koje su trajali po meni negde od 5 do 10 minuta, ne više. Ja ne mogu da se sad setim svih govornika, mozak mi popustio, ali prva je bila Seka Stavljić, koja je gromoglasno pozdravljena. Onda je, da ja pamtim, bio je profesor jedan Pravnog fakulteta, pa je bio jedan profesor iz 6. Beogradske gimnazije, pa je bio jedan student Filološkog fakulteta, tako da je tematski, kako bi ti rekao, ove demonstracije su bile skoro 100% posvećene obrazovanju i stanju u školama i gotovo svaki je govornik pominjao ova dva masakra koje smo imali. To je bilo to. I onda tu su bili aplauzi, veliki broj zastava koje su bili ispred, znači jako dobro tehnički organizovano. Tehnički, ja uvek volim tako da kad odem, znaš i ti i ja, uvek imamo zamerke da je to tehnički bolje moglo da se organizuje, neki kamion divlja, Bina, neko priča, ovo, ono, ovi su to napravili izuzetno profesionalno. Znači, tu je bila neka, da kako bi rekao, tehnička podrška ozbiljna, znači tehnički odlično. I onda kad su se završili svi govori, ovaj zadnji koji je tu govorio, bio je neki poznati glumac, ja ne gledam te serije, on je govorio kao zadnji, i ovaj je posle, koji je, ajde da kažem, voditelj celog skupa bio, onda najavio da će, ako se ne ispune uslovi do nedelje sledeće, da će oni da radikalizuju taj lokalnog naroda. E sad, što je tu meni ovako bilo zanimljivo, a ne bi to komentarisao, komentariši ti, da od tih, ja mislim, 6 govornika, pa svako ko je govorio, na primjer, 5-6 minuta, jedno 40 minuta si imao govora, da ni na jednom mestu, ni u jednom momentu niko nije pomenuo predsjednika Aleksandra Vučića, niti premijerku Anu Brnabić.
Znači, oni nisu spomenuti ni u jednom govoru, ni u jednoj reči. Uopšte. I uglavnom, na kraju jedino gde je neko pomenut, to je sada ovaj, da ga zovem, voditelj programa, koji je pročitao zahteve sa tog mitinga, da ovi ostali uopšte te zahteve nisu čitali. Znači, jedino je zahteve čitao, nazovi ga, ajde, voditelj mitinga, i koji je najavio da su glavni zahtevi, uz naravno oduševljenje ovog naroda lokalnog, da se, evo da zapamtim, da Gašić da ostavku, da ceo REM da ostavku, da se ukinu reality programi koji promovišu nasilje, da se ukinu televizija Happy i Nova, da se ukinu tabloidi ili novine koji sa svojih stranica mržnju. E, i oni su rekli ako do nedelje sledeće, ako se to ne učini, onda oni uz gromoglisno, na primjer, oduševljavanje i mahanje zastavama, će da taj protest radikalizuju. I mora se priznati da na protestu ja nisam video ni jednog pandura, ni jednog pandura, i s druge strane nije bilo ni najmanjeg incidenta. Možda je, pazi, kasnije kad su pravili prsten, da se neko posvađao, ja to ne znam, ali ispred Skupštine da je bilo, nije bilo ni najmanjeg incidenta. Uglavnom, većina ljudi su mladi, znači ja mislim da je prosek godina negde oko 30-ak, jako mnogo mladih ljudi, bilo je i nas penzionera, mora se priznati, ali smo bili u debeloj manjini. Znači, to je protest mladih ljudi, i to mladih, rekao bi, od studenata, ali i od ovih koji imaju, na primjer, 30-ak do 40 godina, i vodili su, pravo ti kažem, meni zanimljivo da su mnogi vodili čak i kerove tamo i decu sa sobom, tako da je to malo delovalo i karnevalski. Ali ovi ispred Bine dosta su bili organizovani i svi su imali zastave srpske, pa kad neko tamo viče nešto ili kaže, oni svi skoče i počnu da mašu onim zastavama. To je izgledalo ipak ovako impresivno, stotine srpskih zastava počinju da se viju ispred govornika. Tako da, eto, ja sam ti sad ispričao ovako bez ikakvih komentara. Što se mene tiče, znači, glavni je utisak da je broj ljudi izuzetno veliki, pazi, izuzetno veliki, da je raspoloženje, pazi, vrlo je zanimljivo da je tu evidentno, pazi, da su ti ljudi došli po meni ne zbog sada bilo drugog čega, nego zbog smene Aleksandra Vučića. Jer kad god neki govornik završi, oni svi viču Vučiću odlazi, Vučiću odlazi, a ovaj, pazi, govornik tog Vučića nije ni pomenuo. Ali narod viče Vučiću odlazi. Onda u jednom momentu su pustili na dva mesta balone koji nose veliki poruku Vučić odlazi, pa to ti kao baloni odlaze uz opšte oduševljenje naroda. Tako imaš jednu čudnu stvar meni, da taj sav narod viče Vučiću odlazi, a niko od govornika ne kaže Vučiću odlazi. Malo zanimljivo, da ti iskreno kažem. I tako da li su se ovi dogovorili da ovoga Vučića ne diraju, ne znam, jel pazi, da je neko od tih govornika, ja sam siguran, da je on, da si imao nekog žešćeg govornika, pa da je raspalio i po Vučiću i po njegovom bratu i po tom kriminalu koji oni prave i po svemu tome, da bi bilo tu velikog, ja mislim, ubeđen sam, oduševljenja naroda, ali to se nije dešavalo. Nije se dešavalo, vrlo zanimljivo. Znači, od ovih govornika, onog koji u stvari najglavniji zbog koga su svi došli tamo, niko ne pominje. To je neka meni, da ti kažem, čudna taktika. I opet, pazi, opet ja što se tiče medija, na brzinu sam pogledao i ja ipak mislim da ovi mediji i ovi, kažem ti, ove televizije koje su protiv demonstranata, da oni svojim izveštajima i svojim budalaštinama stvarno ljute narod, evo moj slučaj, pazi, ja da ti kažem da je sada, ja sam gledao snimke kada su ovi Vučićevi otišli sa svog mitinga,
bar je jedno 3 sata trebalo ciganima ovim i ovoj komunalnoj čistačima da to očiste, jer su ovi za sobom pobacali ogromne količine i konzervi i onih flaša što su dobijali džabe, da je to bilo strašno. Međutim, posle njih su organizovano došli ovi svi i očistili. Sad, ja sam ostao tamo zadnji, pošto me mrzelo da idem. I onda sam ja seo sa strane, popio jednu, kao i naš predsjednik, Zero Coca-Colu tamo u parku i sačekao da svi odu pa da krenem ja za njima. Ja kad sam sad zadnji krenuo, vidiš da je tamo bilo savršeno čisto. Pa, savršeno čisto, da niko ništa nije bacio. I onda ja odem na alo i na alo slika jednog drveta, a oko drveta 3 flaše piva koje je neko ostavio. I onda oni kažu, evo šta su radili demonstranti. I po meni, pazi, ovi naravno hoće da bljuju ove demonstrante da su oni kao neki pijanci koji su se skupljali, ali po meni, evo, ja mislim da nisam jedini. Ja kad sam bio na tim demonstracijama i kad sam vidio ovaj kvarni izveštaj sa slikane 3 flaše pored drveta među ljudima koji su savršeno ostavili sve čisto, sve porodične ljudi, mladi ljudi, ja sam onda lično to shvatio kao najveći poziv da ponovo dođe. I da kažem, ja lično moram zbog ovog alo i zbog ovih govana koji lažu i ove ljude lažno predstavljaju, to je meni motiv da dođem na sljedeći skup baš zbog njih. Da su ovi, pazi, pošteno objavili, razumeš, relativno pošteno izvestili, bilo je toliko ljudi, tražili su neke zahteve, pa ajde u redu, i onako skrate ga. Međutim, oni gledaju da taj narod tamo satanizuju i da ih sad proglase kao neke divljake koji oni uopšte nisu. I ja opet čujem od ovih ljudi ovaj nastup, na primjer, premijera i premijerke na istorijskom obraćanju gde nisu znali šta pričaju i za koga pričaju, ni kome se obraćaju, ni zašto. I to lupetanje i to silovanje naroda od njih, to je bio bre najveći motiv da ovaj narod dođe. Jer mi imamo, kao što i ovaj naš web sajt se zove Inat, imamo mi taj inat ugrađen u nas i baš iz inata što se napadamo. Pa. Ja mislim da je tu Vučić smeo mnogo bolju taktiku da napravi da ove demonstrante ne satanizuje, nego da ih blago ignoriše, da ih smanjuje. Naprimer, da naprimer kaže da ih je bilo manje, da ne znaju šta da rade i tako da to onako mufljuški napravi. Ali ovako od tih ljudima da pripisuješ neku, ne znam, prozapadnu opoziciju koja je organizovana, divljake koji su došli da ruše našu državu koja cveta, to je stvarno jedna kvarnost neviđena, jer tamo po meni odavno nisam video toliku masu, onako da ti ja kažem, uljudnih ljudi, da sam ja imao nekog prijatelja iz inostranstva i da sam ga doveo na te demonstracije, ja bi bio jako ponosan šta je on video među narodom. On ne bi razumeo govore niti šta se ove deru, ali mislim da bi imao jako dobar utisak kakav smo narod fizički, čak su bili ljudi lepo obučeni, kažem ti, mladi ljudi koji su došli u nekim grupama, otprilike porodice i tako dalje. Nije bilo onih Vučićevih, onih nabildovanih huligana, crno obučenih, namrgođenih, to je bilo dobro. E sad, pazi, ono što ti meni sad uvek govoriš i mislim ovo što ti govoriš, vrlo je, meni je najzanimljiviji deo, izvini, raspričao sam se, brzo ću da završim, ali meni je najzanimljiviji bio govor profesora pravnog fakulteta koji je govorio posle kao drugi govornik, odmah posle Seke Sabić. I on je najavljen bombastično kao jedan od, ja mislim, 500 intelektualaca sa fakulteta koji su potpisali, ja ne znam, neki zahtev ili ne znam šta. I on je tu sad kao profesor pravnog fakulteta u ime sebe
i svojih studenata govorio. I onako, ajde, nije da je nešto, ne znam koliko pametno govorio, onako u redu je bio, ako mogu ja da ga procenim. Međutim, onda je napravio, čini mi se, jako dobar potez da je kao profesor upotrebio jedan šatrovački izraz koji koriste studenti njegovi, da bi se njima približio i da bi im rekao šta je najvažnije, i ono što je on rekao da ih moli da ne zeznu, da ga citiram, nemojte da zeznete ovo sve. I ja mislim da je on, kao i ti, kad smo ja i ti pričali, u stvari ima tu strah da ovaj, mogu da kažem, izuzetno uspešan skup i ovo izuzetno dobra šetnja i sva ta organizacija, pitanje je da li će imati bilo kakvih rezultata ili će kao onaj čuveni jedan od 5 miliona da ga prekriju, što bi rekao Goran Bregović, Ruzmanin snjegovi šaš, i da će to da se zaboravi za par nedelja. I ja razumem apel, kako bi ti rekao, tog profesora koji je to rekao, ne dozvolite da ovo se zezne. E sad je samo prilika, meni je veliko pitanje, po meni ovi su ovo napravili jako dobro, da su pumpali da raspoloženje bude sve veće i veće, i uspjeli su sada da naprave najveće skupljanje. E, po meni je sada stvarno, to ne bi mogao da se kladim, šta će sad da bude za nedelju dan. Jer pazi, ovo je već sada došlo do jedne tačke da nešto novo mora da se napravi. Jer ovih 6 mitinga su bili manje više jedni te isti, skupi se narod, održe se govori i napravi se 6. E, to više po meni da se još jednom pojavi to jedno te isto, to više smisla nema i to će ovaj pokret da uništi. Znači, po meni, ja verujem da među tim organizatorima ima jako sposobnih ljudi i čak možda nekih profesionalaca koji su i ranije te demonstracije pravili, i po meni, ako budu pravili sljedeće demonstracije, a oni su najavili da će da ih prave ako se ne ispune njihovi uslovi. A to da će im sad Vučić da ispuni tu, da Gašiću da ostavku i da smeni ceo REM i da, da zatvori Pink i Happy, to da se desi neće. Znači, ovi će da dođu u tu poziciju da, pošto su oni dali kao rok do sljedeće nedelje, znači one druge, kad se desi da im ovaj ne odgovori, onda je, pazi, meni sada ključno pitanje, biti ili ne biti na sljedećem protestu, da li će ovo da se izrazi u nešto ozbiljno, u nešto agresivnije i u nešto što će da preokrene i da ovaj protest napravi i malo rušivački da bi se nešto postiglo, ili će ovo, ako se ovo ponovi jedno te isto, pazi, jedno te isto, ja mislim da će posle toga da ovi protesti nestanu. I oni su tačno došli do jedne tačke, kako bi ti rekao, zasićenja. Zasićenja. E sad, ako uspeju da naprave nešto sveže, novo, i da bude nešto konkretnije, u redu. Ali ako bi ponovili ovo isto, pazi, onda tapkamo isto mesto, onda mi možemo, pazi, još 5 godina da se skupljamo svake subote ispred skupštine, da se izderemo, da napravimo krug oko nečega, pa da se vratimo kući i da sve ostane na isto. Znači, ovo ja lično procenjujem da uopšte nije bilo loše, čak dajem vrlo dobru ocenu kako je organizovano, kako je izgledalo, ali mislim da je sljedeći miting kritičan, jer ako nemaju nešto ozbiljnije novo, ovo će da pukne. I da ti ponovim ono što tebe najviše zanima, znači, vrlo zanimljivo, njih 6 govornika, sad ja znam, ono, znaš, kad imaš onaj, kako se zove, Word,
gde pišeš reči, pa onda napišeš reč koju tražiš, tražiš reč Nenad i vidiš da Nenada nema ni jedno. Ti sada kad bi sabrao ovih 6 govora i izneo ih kako bi ti upisao ih na tom Wordu, i ako bi tražio reč Vučić, ona se ne bi pomenula ni jedno. Da napišeš reč Kosovo, ni to se Kosovo ne bi pomenulo ni jedno. Zanimljivo je da napišeš reč Ukrajina, ni Ukrajina se ne bi pomenula ni jednom. Ni jednom se nije pomenulo. NATO, na primjer. Da je neko pomenuo NATO u bilo kom smislu, ni NATO se nije ni jednom pomenuo. Znači, to je bilo malo i čudna stvar da niko od njih ne pominje ni Vučića, ni Ukrajinu, ni Kosovo, ni NATO, ni Rusiju. Znači, po meni, ako imaš tih, Boga mi danas, možda i celih jedno 80.000 ljudi, iako će ovi da pumpaju da ih je bilo, ne znam, ja verujem da će sutra ovi Vučićevi da kažu da je bilo 40-50.000 ljudi, ovi će što organizuju da kažu da ih je bilo 150, po meni realno je bilo jedno 70-80.000 ljudi, ali što je ozbiljna cifra za naše ove uslove, ozbiljna cifra, i pazi, 70-80.000 organizovanih ljudi mogu veliko sranje da naprave ako imaju dobru organizaciju. Tako, ja sam ti sad trudio se da ti ispričam sve što je bilo, a da vrlo malo stvari zaključujem. Pa sad ja očekujem od tebe na osnovu ove moje priče da daš neke svoje zaključke. Kao pametniji ovako. Ma dobro, hvala ti za ovo pametnije, ali nisam ja, kakve zaključke da dam? Znači, ja i dalje nikako dobijem odgovor, ono, znači, ko definitivno kaže da je to sad već urađeno, naravno da je organizacijalno se prešlo na sljedeći nivo, ali opet ostaje pitanje ko stoji iza svega toga, ko je pokretač, ko je to, kako da kažem, ko je to sve pokrenuo. Ali ajde, čak i da to zanemarimo, nema veze, znači, ajde da, nije bitno, nećemo sad... Ne, samo izvini, da te prekidam, znači, ovaj tip koji je vodio, on sad kaže ovako, ja u ime organizatora, pa nešto kaže, pa onda kaže u ime organizatora da kažem, znači on kao Pol nije organizator, nego govori u ime organizatora, a mi organizatore ne znamo. Uopšte ne znamo organizatora, ne pominje se. Ajde kažem ovako, u redu, nebitno, nećemo da ulazimo u to, mislim, zna se, to smo rekli prvo i neću ošte da to se spominjam, ali vidi, prvo i osnovno, ono što je meni sve ovo vreme nejasno, kakvi cilje, znaš, sad imamo paradoks da Vučić nudi, to je negde najzanimljivije, vlasti nudi izbore, opozicija neće da izlazi na izbore, ma to ne odgovara, a njemu je to jedino što može da uradi, jer mu to jedino odgovara. Drugo, ono što je najbitnije, mi u ovim protestima nismo izrodili nove lidere i nemamo nova lica. Znači, šta je alternativa? Evo, sutra onda dođe i kaže, vidi, evo, ja se povlačim s vlasti. Šta je alternativa? Ko od njih može da izađe, zašto neće na izbore? Pa su svesni da ne mogu da uzme više od 2-3%. Niko od njih ne može da uzme. Niko. Zašto im je oborio cenzus na 3%? Pa zato što ne bi ušli 5%, ne mogu da namaknu svi da se saberu, pa puta 2. Znači, jednostavno, koja je alternativa? To je ono što mene sad zanima. Mi sad ulazimo jedan, narod ima želju da se nešto promeni i to je u redu i treba da se promeni. Ali nemamo alternativu. Cijelo mi priče, nemamo alternativu. I ono što govorimo od samog početka, šta su uslovi? Protiv čega su se bunili? Više policajaca, razoružavanje naroda i povećena ta, kako se zove, PP služba u školama. Pa to nije rješenje, to nikakav garant nije da će se sutra nešto desiti. Pa i ovako se u školama rade razne grozne stvari, znači uče djecu koje šta neprimereno i mislim sumanuto, čekaj, šta je sljedeća kategorija? Znači to se sve to pojača puta dva, pa to nije rješenje. Znači ja ne vidim uopšte pojentu svih ovih procesa, a specijalno ne vidim pojentu što znači pravimo prsten. Kakav prsten, bre, petak uveče, nema nikoga, mislim, kome ti škodiš sa takvim protestima?
šta je pojenta, razumeš, ono, da osim te fizičke nekakve šetnje, ja tu ne vidim nikakvu pojentu, jer se više i više ljudi, sad oni, to sam se lepo primetio, ne znam, pravni fakultet je dao na odluku da će oni da se priključe, ma sve je to super. Ja opet kažem, promjene jesu potrebne. Ali ne vidim šta alternativa, šta će se nama promeniti spektakularno ako se, ne znam, smene Gašić, Vulin i koga ono, ne znam, traže tamo. Šta će da se promeni? To bi ja volio da meni neko objasni. Ideći kaže, vidi, nećemo. Dobro, jel nećete, ne znam, Pink i Happy? Dobro, super. Pazi, meni je K1, N1, podjednak odvrat. Sve te šifrovane televizije, čisto meni, ništa nije bolje. Znači, to je jedan noćić, samo dve strane, potpuno ista priča. Ne zna se ko je gora. Ono što mene zanima, kako to jedan su glumci postali glavni mučenic? Koliko bre na kraju krajeva, znaš, šta su sad odjednom, sad će da dolaze glumci da mi tu sole pamet. Mi nemamo pametnijih, obrazovanijih ljudi da nam organizuju državu. Znači, to je mene isto nejasno, potpuno. Znaš, opet kažem, sve ide ka tome da to bude jedan lep i zanimljiv performans, posle koga će ostati, tako da kažem, žal jer se ništa nije napravilo. Pazi, šta znači radikalizacija protesta? Šta je radikalizacija protesta? Šta? Ne razumem. Šta ti radikalno možda uradiš petak večer u Beogradu? Da zablokiraš saobraćajnice i da klinci ne izlaze u grad? Mislim, znaš, to je ono što meni je nejasno, pazi sad. Naravno da ima puno ljudi, naravno da je gomile ljudi do gorova, do nokata, ali ti vidiš prosto, ti vidi da se ovi sprdaju sa njima. Znaš, ti stvarno vidiš da je to, kako da kažem, jednostavno, ne znam, ovo sve gubi neki smisao, od početka nije imalo smisla, nisu jasno definisani ciljevi, nije jasno ko ih vodi, ne rađaju se novi lideri, razumeš? Znači, ja bi više voleo da umjesto tih glumaca koji izlaze i žale se kako ih je ovaj prozvao da su, ne znam, ovo ili ono, što je potpuno nevažno, jer, pazi, on je sve nas naziva idiotima, čak i pravi što je najgore. Znači, naziva nas idiotima, stokom, ne znam, ovako i onako. I sad su odjednom samo glumci uvređeni. Čekaj, brate, mislim, uvređen sam i ja. Sad, brez, kojim pravom, čovječe, ti ćeš da mi pričaš nešto, brez, nema mi reći da je to, kako da kažem, da su sad oni postali neka elita, cvet ovog društva i tako dalje, zabavljači. Neka ih, neka rade to što rade, ali mislim, ne vidim zašto su oni. Znači, doktori nisu uniženi. Mi nismo uniženi, šta nam rade zadnjih par godina, koje su to poniženja, koje su to življavanja, i sad jedan samo glumci. Da ne pričam neke druge struke i tako dalje. Ma, pazi, molim. Znaš, tako da, kažem, ja bih volao, ja zaista bih svim srcem podržao proteste koji će da iznedre nove lidere, koji će da iznedre neke ljudi koji imaju rešenje, koji će da nam ponude nešto novo. A ja da slušam opet, ne znam, mutu, tutu, čutu, sve te, kako se zove, kvazi opozicionare, te likove, da slušam o tome kako Đilas treba da mi se vrati na vlast, mislim, u čemu? Pa Đilas nikad nije sjahao sa vlast. Sve vreme u koaliciji sa Vučićem. Mislim, i svi ove pozicionari niti su prava opozicija, niti su prava priča. Ma nema veze, cijela priča. Ljudi, ajde da budemo, da se malo ozbiljimo. Hoće da mi neko objasni, jesmo mi zaboravili kako je nama bilo pod žutima? Mislim, nisu poniženja počela 12. od Vučića. Poniženja su počela mnogo, mnogo ranije. Znači, mi nemamo alternativu. Znači, ja neću da smenim ovoga sa onima koji su već bili. Nema razloga, neću da gledam sve te likove, sve te Njuške, neke Živkoviće, ne znam, Tadiće, da mi se vrati, evo danas slušam, ne znam, nekog Draškovića tamo, mislim, strašno. Znaš, ono, to su stvarno neke stvari koje su zaista užasne. Ja ne vidim, eto, opet kažem, neka se ljudi šetaju, neka se druže, neka se mladi zezaju, to je meni super. Treba i zdravije sigurno to nego da sede po nekim kafićima i tako dalje, ali prosto to što oni hoće da im ovaj da vlast bez izbora, to se nikad neće desiti. I opet kažem, sve i da im da vlast, ko će da dođe na vlast? Nije reforma školskog sistema počela od Ružića,
nego od Srbijanke Turajlić, od svih tih drugih Srbijanaca koji su danas u opoziciji, od onoga kako se zove Gaša Kneževića i tako dalje. Oni su počeli to zlo koje se završilo s ovim danas kako se završilo. A oni su sada ta neka kvazi opozicija čiji povratak neko želi ponovo. Pa sad ćemo sad opet da se vrtimo u krug. Zašto se nigde ne spominje, nama se država rasprodaje. Šta se događa dole na Kosovu i Metohiji? Šta se događa sa tim narodom? To niko ne spominje. Znaš, šta sad, odjednom, nemamo problem tamo. Ne, samo imamo problem kako se zove Beograd. Mislim, šta se događa s našom crkvom? Znaš, evo, pratimo sada, ne znam, Hrvati su krenuli u priču da je Miroslavljevo evanđelje njihovo kulturno nasleđe. Pa ljudi, gomila stvari ne prolazi mimo nas, mi se bavimo glupostima, bre. Kakav Vulin, kakav ovaj, kako se zove Gašić i ostalo, bre, to su smešne priče. A narod šeta zbog toga. Pa ne šeta zbog toga što je, ne znam, kilogram tikvica, koliko ti, 80-90 dinara. Šta je, bre, tikvica, najobičnija voda? Koliko je kilogram mesa? Kolike su plate? Kad su zadnji put pristojno podignute, radite u nekoj privatnoj firmi ili negdje, kad su vam pristojno podignute plate? Ostići na odmor, ide nam odmor, hoćete moći da ga platite u kešu, ko su se nekada, da kažeš, u srećna vremena ili neka ili pristojna vremena, ovo je moglo plaćati, nego se uzimaju krediti da bi se otišlo, kako se zove, na tih 10 dana, negde pa posle godinu dana to otplaćuješ. Kad si zadnji put, razumeš, mogo da uložiš pristojno, nešto ti se desilo, renovira stan ili nešto, nije bitno kuću. To su neke stvari, da to uradiš iz svoje zarade, ne da uzimaš kredite potrošačke itd. itd. Pa mi smo šampioni u tom. 16 milijardi dolara smo zaduženi samo kod banaka. A mi se bavimo nekakvim glupostima, kao da će smeni ovo, smeni onoga, bože moj, glumci su nam pali u depresiju. Koji se bre zadužuje nam državu, svaki mjesec dana zadužuje po milijardu, dve evra, se država zadužuje i niko bre ne izađe na ulicu da se buni protiv toga. Pa čekaj, to normalno? Evo, ti si pametniji čovjek, svetski, pa mi je jasno. Zašto se mi stalno pričamo o tim ekonomskim problema koji su užasni? Užasni. Niko to ne spominje tamo. Niko to ne spominje. Borimo se protiv nasilja. Šta bre protiv nasilja? Kako se... Vi stvarno verujete, da li neko tamo zaista ozbiljan veruje da je Gandhi tako što je ležao, ne znam, ono po zemlji zaustavio jednu imperiju? Znaš, ono, zna se vrlo dobro čiji on čovjek bi. I zašto su to ovi uradili? Pa nisu, nije tvoja kraljica to uradila zato što se plašila Gandija, nego zato što je bilo mnogo bolje varijanta da oni budu polurobovskom položaju i pritom da plaće. A ne da imaju obavezu još kako se zove prema njima. Pa kad je to tako, kad je Gandhi, kad je, ne znam, Britanija izgubila krunu, taj dragulj iz krune, pa što se ne otkačio od ostalog ostatka komove? Mislim. Znaš, to su smešne priče. Kakva bora protiv nasilja šeće? Ljudi, šta vam je, bre? Gde to može? Mislim, to ja sam stvarno šokiran. Pored gomile stvari koje nam se dešava, da se mi dalje zaluđujemo sa tom nekom pričom, smenite ta tri čoveka i sve će biti potrebno državi. Ma neće biti sve potrebno. Prođi, ne znam, prođi putevima, prođi ono, vidi na šta nam liče ulice, bre, kako se zove, sledi nam, sam je ovaj najavio, sledi nam poskupljenje struje, vode, svega živu, 3 dinara je oborio cenu hleba, a sve ostalo će da digne 300%. I to niko se ne bude. Pa ja ne znam, ja sam stvarno, znači, gledaš, ti gledaj o ti Francuzi, bre, ovi su im dodali 2 godine, koji bi napravili tamo revoluciju, bre, haos, pravili policiju. Nama svake godine se produžava da za godinu dana odlazak, pola godine ili godinu dana, i to godinama već staje. Ti si u penziji, a neće dočekati penziju živjeti. Znači, ja dok stignem do penzije, bit će uslo 75 godina. Mislim, ne mogu da verujem, niko se ne bude. Pa sad ćemo mi, idemo tamo, što su, bože moj, rekao glumcima, vi zarađujete, rekla im neka Jelena Kalevša. Moš misli. Znači, to je jednostavno opet, evo, gomila spinovanja i to je nešto strašno. Ja bih samo htio da spomenem, eto, nekako smo odmah krenuli, ja bih htio da spomenem Brku, našeg dragog kolegu Milovana Brkića iz tabloida Liste protiv mafije,
Njemu je produžen pritvor na još mjesec dana. On je čovjek krenuo u štrajk glađu. Ono što je problematično, naravno on je stariji čovjek, to je jedno. Drugo, bolestan je, ima i srčanih problema, ima i problema sa šećerom i tako. Zdravstveno je njegovo zdravlje dosta narušeno. On je sad ušao u taj štrajk glađu pa do pobjede. Ono što je najverovatnije, neće se niko uzbuditi, već vidimo da on je već preko mjesec dana. I to je meni zanimljiv paradoks, znaš, da se više niko, skoro da je zaboravljeno da je to Milovan Brkić u zatvoru, skoro da je zaboravljeno da je taj Brka u svom tabloidu objavljivao i razotkrivao mnoge afere, da je skretao pažnju na mnoge nepravilnosti koje su se dešavale. Jednostavno, mislim da nije u redu, da je, nekako mi se čini da je zaboravljen od svih i da to nekako prolazi, a eto, čovjek je krenuo što je glađu, plašim se da, koliko ja sam imao prilike zaista da uradim par intervjua sa njim i par priča i koliko sam onako u razgovoru sa njim shvatio, mislim da je ona beskompromisna varijanta i svoj životom je na kraju krajeva večiti disident i borac za pravdu i slobodu. To negdje i pokazuje, ja se plašim da će on ići do kraja i ne bi voleo da to bude još jedna žrtva sumanutog sistema, sumanutog režima i nisam siguran da može bilo šta da se postigne, osim da još naruši svoje zdravlje. Eto, vidim da se niko nešto pratio sa malo ovih dana, u sredu je to se sve događalo, znači vidim da se niko nije posebno oko toga uzbudio i negdje mi je, znaš, malo krivo. Neću ja sada pričam ono ko što, ne znam, izlaze ovi režimski analitičari pa kao sad tu nešto lamentiraju, vidi kako, ali hoću da kažem da budimo principijalni. Znaš, budimo principijalni. Nasilje je užasno, naravno, ovo što se desilo, ta ubista, to mislim je stvarno grozno. Nema drugačije, nema neki drugi termin, ali jednostavno i ovo je nasilje. Znaš, i ovo je nasilje jednim čovjekom, starim čovjekom. Zdravstveno ugrožen je, kako hoćeš, bolesti. Naravno, u nekim godinama ako čovjek dođe, nema tu zdravlje, ali objektivno. Znači, to je nasilje. Zašto niko se ne pobuni, zašto se ne kaže, negdje ne spomenu i to, pusti tog Brkića zatvore. Dajte mu na nogicu, dajte mu, mislim, da plati kaznu, šta, nije on tu ništa, kako da kažem, tragično rekao u odnosu na ono što on godina već ne priča. I on je protiv svake, kako da kažem, svake terorističke vlasti, svakog terora vlasti, znači ono koliko ja znam i koliko ga pratim još i od ovih žutih i tako dalje i ranije. Znači jednostavno mislim da to nije u redu i evo ja još jednom podrška Brki, Brku, drži se, što se mene tiče, mislim da je mnogo pametnije da jednostavno prestane sa tim štrajkom. Ovi će da izguraju svoj fazon pa će da izguraju, da tako kažem, i poziv za medije da zaista se obrati pažnje, mislim da nije u redu. Naravno, treba pustiti onog novinara, satiričara iz ove naše krmače, koji je uhapšen zbog onog čega, onih slike, vešala i tako dalje. Mislim, ljudi moraju da shvate da jednostavno kada se krene tom stazom da se novinari tim putem, da se novinari hapse, onda opet ne smijemo da pravimo razliku na naše i njihove, jer bez obzira na sve, sloboda govora treba da bude zagarantovana svima. Da li je pristojno to što je rečeno, to je sad nešto drugo. Naravno, plati se kazna, izvini, ali bio si nepristojan, ima način da se to sankcioniše, znači udari se po džepu, ali nema razloga da ti ljudi budu u zatvoru. Ništa oni nisu, kako da kažem, ništa fizički nisu doprineli tome što su rekli, osim što su rekli, ne znam, treba mu sa majkom ili treba ovo, mislim, to je, kako da kažem, meni je to već, mislim da je to nažalost postalo deo folklora, da te psovke budu negdje u svakodnevnom govoru. Tako da, eto, ja još jednom, sloboda za novinare i pravda za novinare, ako tu decu nisu mogli da spasimo, zaista realno, to nije moglo da se uradi, to je zaista nešto nepredvidivo, bar djecu da se ti ljudi spasu, da izađu, da budu na slobodi, pa neka plaćaju neke kazne, znači što su rekli, kako da kažem, ali nema razloga da sede u zatvoru, nisu
nisu kriminalci, obojica su stariji ljudi, ne, zaista ne vidim razloga, to je neko moje mišljenje. Meni je to čak veći utisak, da ti kažem, ove nedelje od svih ovih šetnji, jer ne znam, šetnje su ispostale dosadne i ja tu ne vidim svrhu svega toga, a ovo je nešto što je mnogo gore, to je pravi simbol da se zaista sloboda guši, ako se protiv toga ne budemo borili, mislim da će ne biti još mnogo gore nego što je sada. U ovom vanrednom izdanju ja sam se potrudio za naše slušalce da verno prenesem šta sam video, a ne trudim se da dajem neke zaključke, pošto je i meni ovaj, kako bi rekao, sve to nejasno, i ja tebi da ponavljam da je ovaj meni glavni utisak koji postoji da ovde u Srbiji postoji poprilično veliko nezadovoljstvo prema radu SNS-a, njegovog predsjednika i njegovih saradnika. Postoji veoma veliko nezadovoljstvo, evo, samo što je narod, kako bi ti rekao, nezadovoljan različitim stvarima. Evo, ja sam, na primjer, zaprepašćen da sam čuo ovo što si ti pomenuo, jednog našeg poznatog ekonomistu koji je rekao da smo se mi samo u prvom tromjesečju ove godine, od januara do marta, zadužili 2 milijarde dolara samo da bi platili u stvari plate ovim u državnom sektoru i u penzionerima. Znači, praktično mi smo država koja živi od pozajmice, koja ekonomski propada, nema dovoljno para i mora da pozajmljuje. I drugi, kad gledaš taj strašan podatak, da mi imamo istorijski rekordnih 12 milijardi dolara deficita u trgovini sa inostranstvom. I sad ti kad sabereš da mi enormno više uvozimo nego što izvozimo, i onda isto skoro bio podatak da, ja mislim da je 12,6 proizvoda svakodnevnih, kad ti sabereš, mislim, i hranu i nameštaj i ne znam, boje i farbe i deterđente, od svega toga 12,5%, jedna osmina je proizvedena u Srbiji od, prema vrednosti. Pazite, u ovoj državi naravno više nemaš ni jednu fabriku, ni televizora, ni automobila, ni nekih mašina, ni ne znam, deterđenata, tekstilna industrija nam gotovo uopšte ne postoji, uvozimo hleb, uvozimo mleko. I mi smo, kad slušaš tog ekonomistu, ako je njemu verovati, ja nisam stručnjak, ali eto, slušam ove druge, mi smo u jednom katastrofalnom ekonomskom položaju, pred provalijom u koju treba da uletimo. I, na primjer, što ti kažeš, meni je to značajnija stvar da zbog toga pravimo proteste, iako ne podcenjujem značaj toga što nam je ovo obrazovanje uništeno ko što jest. Ali opet mislim, od ovih velikih broja ljudi što su došli danas, verujem da mnogi dolaze iz mnogo različitih razloga. Neko je došao, ajde, zbog tog obrazovanja koje ne valja. Neko je došao zato što, po meni, najveći broj ljudi je tamo došao zato što bedno živi. Ako mene pitaš da se pravi neka anketa, da je najveće nezadovoljstvo ipak na prvom mestu strašan pad standarda koje smo doživjeli u zadnjih, na primjer, godinu, dve dana. A što je najgore, ja ne znam da li ti čuješ, ja sam slušao predsjednika koji nama kaže da ćemo mi da nastavimo, pazi ovo, da nastavimo da podižemo standard naroda. Pazi, to je jedna laž velika, jer je nama očigledno da standard pada. Ja sam to pričao i prošli put, najbolje proceniš, ja imam eto par prijatelja koji imaju neke male radnje, jedan ovdje pravi ključeve, nije neki, ne znam koji biznesmen, ajde, čovjek pravi ključeve, imam jednog koji prodaje alkohol tu u prodavnici, pa sam s njim
dobar, vidim se ponekad, imam jednog koji ima mali kafić, opet imam jednu prijateljicu koja se bavi proizvodnjom kora, pa imam prijatelja koji je stomatolog, na primjer. Znači, to su sve nekako potpuno različite profesije, ali šta im je svima zajedničko? Pa, od stomatologa do onog što pravi kore, do onih seljaka ili, ne znam, ovog bravara, svi oni kažu da njihovi poslovi padaju i da imaju manje para i da je kupovna moć naroda manja. To ti kaže svako. Pa, svako, ja nisam mogao da naiđe na čoveka pa da kaže u sad mi ide bolje, kako bi ti rekao. A na televiziji ovaj nama, da ponovim, kaže nastavit ćemo, pazi ovo, nastavit ćemo da povećavamo standard. Stani čoveče, ti ovaj standard nisi povećavao, ti si ovaj standard smanjivo. Smanjivo. I evidentno je, pazi, možda, ja ne kažem to da ne idemo sada, da ne pričamo dalje, dosta smo pričali, moguće je da je ova stranka koja je na vlasti u prvih 7-8 godina svoje vladavine blago i povećavala taj standard i da nam je pomalo bolje išlo, ali u zadnje dve godine to je evidentno, pazi, evidentno da je nama inflacija pojela sve što smo napravili. I ti sad gledaj, on teatralno, pazi, teatralno objašnjava da će on sada da ima 2-3 poskupljenja, pa će plata ovima u što rade, a i to ne verujem da će da bude tačno, da će plata ovima što rade u prosveti posle 3 povećanja negde sljedeće godine, pazi, sljedeće godine u februaru da bude 25% više nego danas. Sa tom platom koja je 25% veća, pitanje je koliko ćeš moći da kupiš. Pazi, uzmimo na primjer da sad prosječni tamo ima 50.000 i sad će to da mu se poveća za 25%, imat će 65. U ovo vreme, u martu mesecu, ima mleko da nam bude 300 dinara, ga ima hleb da bude 150, meso će da bude najjeftinije ne znam koliko, 1000 dinara. Znači, mi ne možemo da ove njegove prevarantske povećanje plata u stvari su mnogo manja nego povećanje inflacije koje ide strašno. I znači, saberi, oduzmi, on pali narod da mi u stvari, možda je on u pravu da mi nikad nemamo nominalno veće penzije, ali pitaj bilo kog penzionera gde ja pripadam i moju majku ili tako dalje. Evo ti, moja majka je sad dobila neka povećanja, da kažem na njenom primjeru, i ima penziju 62.000, ali pre dve godine je, na primjer, imala 50.000. Ali ona je pre dve godine za 50.000 mogla mnogo više stvari da kupi nego danas za 65. Znači, to povećanje je jedna prevara totalna. Totalna prevara. Tako da, kažem ti, mislim da je najveći broj ljudi koji izašao na one demonstracije izašao zbog pada standarda i nezadovoljstva života. Evo, meni neko kaže, jučer sam, izvini, čuo neku cifru da za osmaka treba da se potroši 10.000 dinara na knjige i da krene u školu. Pazi, sad ne znam koliko je tačna ta informacija, ali bre, sve je poskupelo, narod život postaje sve neizdržljiviji, a mi se bavimo time što je neko uvredio glumce. Stvarno te neko zezda bre u zdrav mozak. Tačno. Realno, znaš, opet stalno to govorimo, sistem treba menjati. Briga me bre da li je ministar Vulin ili ne znam Živković ili bilo koga da postaviš, onaj Drašković nesretni, to je potpuno ista priča. Znači, život, ja opet kažem, ja ne mogu da verujem da ljudi sad ovde ubijaju se time da nam objasne kako su oni neka fina Srbija, razumeš, i da samo treba da budemo fini i sve će da prođe. Koga bre vi zezete, čoveče, ovaj prodaj je bre rasprodaj ovo što je ostalo od javnih preduzeća. Čoveče, prodaj nacionalne parkove, prodaj o elektroprivredu, prodaje sve živo, vodoprivredu, razumaš, a mi se ovde mlatimo
sa tri neka ministra. Koga bre zezate ljudi, šta vam je bre? I šta se bre više, znaš, šta se te narod peca? Pa da li je moguće da nas stalno zezaju na istu foru? Stalno bre na istu foru. U čemu je razlika između ovoga i recimo 89. ono gazime stana? Ako ne znamo da ne znamo ono, radimo, znamo da se bijemo. Dobro, super, znamo da se bijemo i dok smo stigli. Sad smo onda, sad smo radili. Jer to je jedino što znaš, ja stalno, hoću ja cijel život da slušam o tome kako smo mi, prvo polovinu života slušam kako smo mi ratnički narod, a sad slušamo o tome kako mi treba budemo fini. Pa čekaj, smo fini ili smo ratnici? Mislim, ono, znaš, ovo je potpuno, potpuno sumanuto, znači, a to kažem, ne znam, meni je stvarno nejasno, nisam protiv protesta, apsolutno treba da se menja, ali zaista treba da se da neki smisao, čoveče bre, znaš što ti kažeš, izvedi dete negde ili, ono mislim, koliko je bre kilo trešanja bre, jagode su bile do skoro pa kao da rastu na Madagaskaru majku. Znaš mislim, ne, kako stalno bre imamo to da nam je neki limun, naranđa jeftinija od domaće jabuke ili bilo koje domaće voćke ili nekog povrća domaćeg, ako što ima da se nabavi to. Znaš, mislim, mi sada u mesarama, ne znam da li si primetio, primetio trend, ima sada pad cene mlevenog mesa. Zašto? Pa zato što to nije 100% mesa. Znaš, i onda ti imaš, ako duže dolaziš u mesaru i onda kupuješ, i onda to oni pitaju, hoćeš ovo, recimo mleveno koje košta skoro 1000, ili ćeš ovo. Pa se onda zezne pa kaže, hoćeš ovo od mesa ili, znaš, i onda vidiš šta je, razumeš, mislim, logična stvar, ne može da bude, na primjer, 4 dnjena mleveno mesa, ako mu je kilo mesa u mesari, na primjer, 700-800, kojom logikom? Ma dobro, pazi, mi dolazimo od ovde apsurdnih situacija, da sam ja, na primjer, dobro, ali ja to ne kupujem, pa ne znam, bio u samoposluzi i vidim neki onako lep kačkavalj, što bi se reklo, 300 dinara jedno. Ali nema, ja pomislim, jebote, ja pomislim, kaže 300 dinara kačkavalj, pa ovo jeftino, jebote, život, daj da uzmem, a onda shvatim da je to 100 grama. Pa ne samo to, nego sad ti prodaju te koji smrde na naftu, što se prave, kako se zove, te sintetike na toj šatrobiljnoj osnovi, znači bukvalno ti ona ima ona osjećaj kao, kako kaže, kola nafta. Mislim, tačno, ti tačno vidiš, pazi, ne znam da si obratio, ti si možda čitao, mislim, 23 zemlje na svijetu su pristale da ukinu poljoprivredu. Zato što se čuva planeta. Mislim, ne znam kako se planeta čuva time što se zemlja ne obrađuje, ali dobro, ne ulazim u to. Zato što prve krave. Ne, ne, ukidaju poljoprivredu. Amerika, ne znam, Grčka, Španija, od tih zemalja, 23 zemlje su potpisale to. Sad ti zamisli, kako će hrana da se proizvodi ako se ne proizvodi poljoprivreda? Pa ćemo jesti onda. Znači, vraćamo se na ono, zaista će se jesti bubašvabe. I niko se oko toga ne uzbuđuje. Nego je problem što je neko što je Jelena Karleuš uvredila glumci. Možeš misliti. Mislim, stvarno, ja sam šokiran. Ja sam zaista šokiran ovim narodom da stalno se vrtimo u krug, da nas već neko 30-40 godina zeza sa istim pričama, istim glupostima, razumeš, ovaj baci kosku, ne znam ono, neću provati zemlju ustašama, razumeš, i onda sad svi kreću, ovdje ne znam ono, ustaše ono, pa čekaj bre, koji ovdje blesak, sad mi ne znamo da se oni dogovaraju između sebe, ono, kako beše ono s Kolindom i sad sa Plenkovićem, s ovim, malo ovaj pljune njega, onda ovaj pljune njega, za to vreme, ne znam, dole šiptari rade ovo, Kurti mu šalje autobuse, da pravi mitinge i rama i ono neki čovječe, ja stvarno, ja ne mogu da verujem. Stvarno ne mogu da verujem šta se događa. Znači ja sam potpuno šokiran, meni to van svake pamet. Živimo grozno, ono, ne znam, nemamo poljoprivredu, nemamo ništa, država ti se rasprodaje, ti se baviš, praviš 100.000 ljudi iz ljudi zbog toga što je rekla neka Jelena Karleuš. Sumanuta preti. Pazi, sumanuta preti. Potpuno. Mislim, ne znam, eto šta da kažem, ali dobro, nisi mi dao objašnjenje, išao si na to pravljenje prstena, razumeš, ja ipak samo mislim da će nam svima da ostane prstenac, ali Boga mi od prstena teško da će nešto da bude. Dobro, ajde sada, ako Bog da i zdravlje, junačko, ići ću i na sledeći taj miting i to,
nećeš verovati, ne zato što mislim da ja tu nešto mogu da preokrenem, nego najviše zbog, pravo da ti kažem, radoznalosti, da vidim šta da se desi, a i tebe da obavestim, jer opet ja smatram nekako sportski, što bi se reklo, da je ovaj sljedeći miting odlučujući u ovoj seriji, kako bi ti rekao, mitinga, jer sljedeći miting će da pokaže da ovo odlazi u prošlost i da će da se pamti kao nešto što je trajalo 3, 4, 5, 6 nedelja pa prestalo, ili će možda stvarno, kao što ovi kažu, da se radikalizuje. Ajde, pa nemoj tako da baš budeš potpuni pesimista. Ajde, da damo mogućnost da se nešto i desi. Vidi, samo ćorav čovjek ne vidi da vlast stoji iza ovih protesta. Znači, to je prosta matematika i kako se zove, ti si pravi onu paralelu proruski i sada ovaj, da tako kažemo, proamerički miting. Razlika ti je u tome što ti tamo nije bio ruski ambasador, ovdje ti je među demonstrantima američki. Prvo to. Drugo, naravno, razlika je u logistici, jel tako, i lovoj koja se ulaže s jedne i s druge strane. To je početak, tako si počeo, znači, jednostavno, mislim, ja nemam tu, kako bi ti rekao, jasno je šta će da bude, neće da bude ništa, jer opet kažem, nemamo nove lidere, nemamo ideju, nemamo prosto jasno viziju što treba da se desi, ali da zanemarimo to. Pitanje je sljedeće, da li si ti možda gledao novi spot Jovane Jeremić, živo me zanima tvoje mišljenje o tome. Nisam, ali ajde pogledaš, vidi ga. Pa ne znam, da ti kažem, ja sam pogledao, gledao sam neke, naletao sam na YouTube-u, tako neke, davali su neke kritike, ja sam stvarno morao da odgledam. Ljudi se sad tu nešto zgražavaju, pa ja mislim da je taj spot je ono što je Srbija danas. To je realnost, 12 talentovana lika su medijski mainstream i dižu prašinu i svi se bave time, iako je to nebitno potpuno. Znači, pusti jednu neiživljenu ženu, nevoljenu, razumeš, okrenutu potpuno materijalnim vrednostima, pusti je, neka snima spotove, neka peva, neka se krevelji tamo ako je to odgovara. Ako ima publiku, nije nam pretpostavka da imamo, one talentovane pevačice i pevače, glumce i tako dalje. Treba je pustiti da radi. Znači, ovo zaista je zanimljivo, eto, po meni je to, ko nije gledao neka pogleda, nisam protiv toga, ljudi kao ne mogu, ne, treba pogledati, treba vidjeti, to je realnost u Srbiji danas, to je tako. Pa dobro, pazi, ja bih samo izvini da završim ovo, ne, što ti kažeš da taj spot treba pogledati, koji ja nisam pogledao, a verujem ti, jer on pokazuje gde smo, dokle smo stigli. Po meni je isto tako, gledao sam na ovom YouTube kanalu gdje pokazuju, ajde reci mi kako se zove ovaj Bradonja koji je sad u Skupštini bio protiv Vučića, a sad odjednom počeo da više živeo predsjednik Vučić. On je bio član opozicije. I sada su na nekom kanalu pokazali da je on bio gost u onoj emisiji Dobar loš zao i da je tamo tako napljuvo Vučića da to nemaš pojma. I čak su imali neku igrariju da dolazi jedan koji ima kao Vučićevu glavu, a ovaj mu stavlja lance na ruke i rekao evo da te zatvorimo pa ćeš lepo u zatvor. To je čovjek govorio i bio jedan od najžešćih protivnika i onako najgrubljih Vučića koji je jedan od onih koji je imao tu, kako bi ti rekao, u svojim nastupima govorio da njega treba staviti u zatvor i da ga iz zatvora ne treba vaditi. Znači, uzmimo da kažemo da je taj bio onaj jedan od najekstremnijih Vučićevih kritičara. I taj je pre neki dan u Skupštini postoje potpuni Vučićeva, čak veći od ovih radikala i u jednom je momentu viknuo živeo predsjednik Vučić. I po meni je on, što bi se reklo, nebitan uopšte lik, jedan tip koji je bio na jednoj strani pa prešao na drugu i ništa ne znači u ovoj našoj političkoj priči, niti će on
da donese Vučiću neki povećavanje rejtinga, niti će opoziciji da smanji, znači tip je krajnje nebitan, ali je taj njegov potez da je iz krajnjeg neprijatelja koga krvnički mrzi Vučića, čak i preterivo u tome, razumeš, preterivo da treba da mu stavi slance, da ide u zatvor, odjednom pošlo to najveći njegov fan, kako bi ti rekao. I cela ta priča njegova oko tog tipa u stvari je po meni onako kao neki pisac da piše pa da je napiše kao jednu simboličnu stvar, vrlo značajnu, da vidimo šta se ovde dešava, kao i ova tvoja Jovana. I ja bi čak Jovanu i ovog puštao na televiziju, pazi, i što ti kažeš, dozvoljavo da to vidimo, a ne da žmurimo, da zatvorimo oči, da toga nema. Ne, to je deo naše svakidašnjice, to je zemlja u kojoj živi. I ovaj koji se preokrenuo, pa postao, ne daj Bože, šta, i ovaj Jeremić, koja je poluluda žena, razumeš, bez ikakvog talenta, sa nekim teškim kompleksima, ako ćemo tačno, blago i rožnjikava, pa sebe pravi nekom, ne znam, starletom i tako dalje. Takvi primari, takvih likova, u stvari pokazuju gde smo. Ona N1 televizija, ja i nisam gledao te emisije, ali lepo su napravili naslov "Junaci doba zlog". Bez obzira kakva su emisija, ali onaj koji je smislio taj serijal i naslov je odličan. Ali u "Junake doba zlog" ja bi stavio i tu Jeremić, jer je i ona neki junak ovog propalog sistema i nekako gledalo šta imamo. I ovaj koji je prešao s jedne strane na drugu, i on je taj. Pa. I ovi izgubljeni glumci koji dolaze da drže govore, razumeš, a ne znaju šta će da pričaju i ne pomenu ništa što je bitno, svi su oni junaci doba zlog. Pa ja i ti, nas dvojica, jebiga, koji imamo ovaj YouTube kanal i koji pokušavamo da nešto kažemo, i mi smo nekako proizvod ovog zlog vremena, jer da vreme nije zlo, ne bi ni mi imali ove programe ko što ih imamo. Tako da, eto, živimo u tom zlom vremenu, ali samo je pitanje koliko će da nam još traje i da li će ikada nam se završi, ako će ne da. Samo jednu stvar, evo, kad si spomenuo, dodao, spomenuo si jedne televizije i druge televizije, samo ovo. Ti si stari čovjek, ti se odlično sjećaš kakve su rive bile nekada u Vodicevci na recimo TV Dnevniku. Znači, ta žena je morala da izgleda, naravno da ima dikciju, da ne govori Australija i ne znam, ono, Aleksandar, nego da normalno akcentuje, da normalno priča i znači da izgleda ženstveno. Muškarci su bili muškarci. E, onda se pojavljaju oni famozni CNN, da ti prosto ne možeš odrediti šta je muško, šta je žensko, i ti danas kada pogledaš šta je Jovana Jeremić? Jovana Jeremić je samo suprotnost onoj beživotnoj osobi, recimo na N1 televiziji. Potpuno, jer imaš, ti više nemaš tu sredinu normalnu, znači normalne voditelje, normalne ljude, normalne predstave, nego imaš radikalno levo, radikalno desno, potpuno isto, otrovno je jedno i drugo, ali jednostavno zato što su, oni moraju da postoje da bi ta normalnost nestala. Odlično si ti primetio Ružnjikava, pa nije samo ona Ružnjikava, pazi, daj mi reci danas koja je dobra od tih voditeljkina ili kako se to zove čitača i tih vesti, reci mi koja je dobra riba od njih. Ima li neka normalna riba, da kažeš, ima li neki nefeminizirani voditelj? Mislim, ne znam šta da kažem. Ili su ružne tako, to što ti kažeš, Ružnjikave kao ona, a slove za nekakve ribe, a nisu, brate, daščare što smo mi ih nekada zvali, ali tako ravneko, ono, bez tih ženskih atributa i tako dalje i tako dalje. Mislim, jednostavno to je prosto upravo si zlo vreme u kojima se gubi moralni kompas, gde se gubi jednostavno taj osnov oko čega sve treba se vrti, to je porodica, to je taj dom za koji mi treba da budemo
što bi rekli naša braća Hrvati spremni, odnosno da se uvijek borimo za njega i za ovaj, tu toplinu i to jezgro iz koga svi potičemo, jednostavno van toga ničega nema i vidimo da polako tonemo i plutamo, zato nas i zaluđuju s kakvim glupostima i tupavim pričama. Ja samo mogu po hiljaditi put ili već 500.000 put da kažem ljudi, nema nam spasa ako se ne okrenemo sami sebi, niko nam pomoći neće. Znači, moramo obnoviti porodicu, moramo obnoviti sebe, raditi na sebi i samo tako ćemo izaći iz ovog svega, ali jer ovaj, spasa nam nema, ne možemo se osloniti nekoga, evo, i ovo što sve drvimo, već što ti kažeš sad vremena, sve se vrti oko istog, ovo nam sve serviraju naši prijatelji, što sa zapada, što sa istoka, kojima mi služimo samo kao monete za potkusurivanje i sad su mi trenutno zanimljivi da nas peru po, ne znam, BBC-u, CNN-u, Sky-u i ostalim televizijama se sprdaju kako tamo neki glupi Srbi prave prstenje.